Pade žena. Šabanove pesme mnogo volim, ali čovek je vanzemaljac, stvarno, i znači nema ljutiš, kako je, tako je. Moja Darinka, sve znaš, hvala ti Bože. Opa, joj, izvinite. Ostani tu. Slučajno sam. Dok čekam na semaforu u kolima ja čačkam nos kao i svaki pošten Srbin. U saobraćaju mi najviše smeta kad papak na semafor mu ga da to i kad ne zna krenuti. Izvučeli ga! Pitanja, čiji su odgovori na slovo P? Koja je životinja veran čovekov prijatelj? Kuća. Maca je bila u sobi, samo ona kad vidi nekog nepoznatog, ona se sakrije pod krevet. Kad je shvatila Maca da su oni otišli, ona je izašla, ja u 7 sati izlazim iz moje sobi i tepam Maci. Maco, šta si to rasovrzla? I onda zaključujem da to ne može. Mogu vratila bi se sad kući. Zašto? Koga si videla pa ti? Ne, nego su svi nebitni ljudi, ja sam mislila da će biti neka ekipa poznatih, zanimljivih, ali brate, ovdje ispade ja najbitnija osoba. Ovoj noći ljubav nek nas greje. Mrši jebote bi pas mater govno jedno. Mrš bre govno jedno. Pa serem se ja tebi usta. Saša Lazić je napisao takav tekst da me ovog puta stvarno je premašio moje očekivanje, zaista. Neke reči je iskoristio koje ja nikada nisam čula. Vokabulator. Tako da ja prvi put pevam neke reči u svojoj novoj pesmi. Dokle da se tako kradom sastajemo, il me uzmi ili da se rastajemo. Kad se dvoje vole, zašto to da kriju? Kad iz jedne čaše istu sreću piju. Kad se dvoje vole, zašto to da kriju? Kad iz jedne čaše istu sreću piju. Već je vjerojatno izvučeno iz konteksta. Mama se... Bože, sačuva i sakloni. Bože, sačuva i sakloni. Nije ni čudo što si sam, što nemaš nijednu ženu. Zmaju, nismo u zoološkom vrtu. Ja sam se sada spustio. Kako je čaroban ovaj moj prst. Dobro je za igranje, za animaciju. On je bio od onih muževa koje ne bi preporučila nikome, koji vam dovede onako bane sa 5, 6 do 10 muškaraca i ja kad se seknem, on kaže kakva si ti domaćica ako nemaš uvek ideju šta bi brzo dala 10 ljudi. Tako da sam ja uvek bila spremna i uvek je moralo biti spremno za ovolike. Sad ništa ne moram, sad radim samo stvari iz ljubavi one koje volim. Složit ću se sa mojim kolegama, nije mi se dopao tvoj vibrator. Dobro je što tebi odgovara tvoj vibrator. Sad imamo od Kelja. Trebam da kupim ovu knjigu. Original, samo sam ja, svaka je moja bleda kopija. Original. Vrlo raskočena. Gledamo po sebe, parovi se ljube. Evo čas, Ne mora. Evo budao. Hoću nešto da ga štikne. Jao, mnogo je lep. Foundation Istina Stick. I dok sam ja pakovala stvari, Sejo Kalač je legao i zaspao. Sejo, ajde Sejo, ajde.
Ajde, senjor, prske. Na prstima smo izašli iz moje hotelske sobe, Seja je ostao da spava, nikad ga više nisam videla, a i ne želim. Moj otac je strašno želio da budem saksofonista, tako da, eto, želja mu se nije ispunila. Vaš odgovor je lažan. To je jako lep instrument. Pozivam sve devojčice, pozivam sve dečake, da pričaju, da pevaju. Samo, da ne čude. Stoja, duga priča. Šta ćeš ti nama sada, pevaš? Cele noći ja na splavu, s njom sam pio. Jel tako? Ja sam mislila si bataliju. Dobro. Sram da vas bude. Nek zna nacija šta radite. Nek zna. Sram da vas bude. Pemliva mamu. Hvala. Da ti kurac da izbiješ oči. Hvala, braćo. Kogod da je gore. Hvala. Džabe sam ja inteligentna ako sam ja glupa. Nije ni čudo što je sam i što nema ženu. Stvarno nije ni čudo. On je bolestan! Ej bre čoveče, pusti me, molim te, ja sam ovde pijem kafu i samo sam hrišćanka. Crni sine u kafani, uljubljani, na, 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 na. A kažu mi uspori, to je opasna šljiva, na, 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 na. Ovo je stvarno gotiva, a kažu mi uspori, to je opasna cvaj, a ne draj, oh, ja. I za ljubav nisi rođena, pogrešno si zvezdom rođena. Osnovno obrazovanje je obavezno. Zašto ne ide u školu? Odmah od sutra. Jonse, please don't. Izbaci tu emociju. Jesi podrignuo? Aha. To nedostaje. 8 godina provedenih u domu Trumpovih seća se s ljubavlju. Poseban odnos imala je i sa Trumpovom prvom ženom Ivanom. Dobra bila sa mnom, samo ja i ona smo bile mnogo bliske, pa smo se više puta rčkali. Ali to niko ne zna, samo nas dvoje. Ne znate za Elmu Sinanović? Ja znam. Pa, brate, ko ne zna za Elmu Stranova, cela se roka. Ja sad govorim u svoje ime lično, da ja smatram da su moji najveći aduti, moje oči, moje, naravno, prirodne usne i moje duge noge. Maco, smiri se. Maco. O Ana, o Ana, o Ana. Dugo mojih dana. Ulazim u klub, svuda čuje se. Dobar dan. Čuj, prezalogaja. Ne da sam prezalogajila, nego samo dok sam isprobala sve vrste. Oh, gibanica, kačamarka, čuda. Nije mi dobro danas više. Neću jesti do sudnjeg dana. Kako divan dan za biti voćkica. O ne, Maja Volk! Kenjam se od tebe! Idi Kenjaj u WC i pojedi ta govna, kurvo jedna. Kad brže. Nego šta ću? Svu vam sreću i zdravlje želim
i puno para. A para neće biti, ja tako prognoziram. Kako ovo strašno zvuči. Mnogo uspeha i sve najbolje vam želim. Nemoj da pričaš. Hoćemo još! Hoćemo još jednu! Više! Srećna nova godina. Tiha voda, roni breg. Zrno pa zrno kažu pogača, kamen pa kamen kažu palača. Što ne želiš sebi nikada, ne čini to drugima. Na mostu ne platiš, platiš šta ću prije. Nikad ne reci nikad, jer ljudi kažu čutanje je zlato. Niko nije savršen. Ništa ne uzimaj zdravo za gotovo. Zaklela se zemlja raju, da sve tajne uvek se saznaju. Dilaju zar ne, a karavani prolaze. Taj ko visoko leti obično nisko pada. Ne, neće glavu kod ribe. Oko za oko, zub za zub. Nije kome je rečeno, nego kome suđeno.